Nikada ne potcenjujmo Srbiju. Nikada ne potcenjujmo naše lekare, naše radnike, naše vojnike, naše sportiste, naše roditelje, našu decu. Nikada ne potcenjujmo našu snagu kada smo ujedinjeni. Ne potcenjujmo sebe ni u godini koja je pred nama, ni u budućnosti koja je na nama. Nikada ne potcenjujmo Srbiju, jer kada je ujedinjena, Srbija može i uvek će pobediti.